Johnny, kako si, jesi dobro? Evo, nije loš. Jesi uvijek dobro? Je spavaš redovno, mirno? Pa, može se reći da je tako, zadovoljavajući. Eto, budi beba ponekad. Pa, redko. Noć je stvarno, ne možemo da se žalimo. Dobro, sve to lepo. Idemo u Novi Sad. Ja sam sa Zoranom razgovarao o nekim stvarima kojima ću jednog dana i sa tobom i sa Duletom. Nije svejedno igrati protiv vojvođanskih klubova ili beogradskih. Videli smo organizaciju kluba, pretpostavljamo i za budžete, dok ovde da nije vas i ove borbe i ovog znoja i ove krvi simbolično, pitanje kako je bilo. I sad ću to javno reći, a ti ne moraš ništa da kažeš, koliko budemo hteli, a hoćemo da igramo KLS, jer ova publika i vi zaslužujete jedan stepen više, onda će morati nešto da se menja. Koliko to vi igrači nosite u sebi u situacijama kad se sudarite recimo sa Jokićevom ekipom? Pa ovo malo opširna tema. Teška tema? Pa da, naravno, teška je tema, ali mislim, mi smo birali tako, mi smo došli ovamo, iako je Pirot, tako reći, manja sredina, neke manje sredine su već dokazale da mogu i one da se nađu u višem rangu, tako da je to više do infrastrukture kluba. Kao što ste pomenuli, taj Joker koji je stvarno vrhunski organizovala, ali on je jedan od retkih klubova u Srbiji, ne računajući ove na najvišem nivou. Kao što ste pomenuli, mi eto, putujemo sad za Novi Sad i Novi Sad kao i Beograd veliki grad, mnogo je tu i klubova, mnogo je tu momaka, mnogo lakše njima da nađu igrača nego mi, pogotovo Pirot, Leskovac, Surdulica, momci od gore redko hoće da dođu gole. Da, ali jeste. Evo recimo, Pirot je sad bolje od Niša, a Niš je fakultetski grad. Jeste, eto, ima i toga, ali eto... Ali to je zahvaljujući pre svega vam. Do opština, ja ne znam. Ne bi da zalazim u to moje, ovaj probugaonik ovde. Mi se evo pripremamo, malo čudna nedelja za nas, igramo u petak, dan treninga manje, putujemo u petak ujutru za Novi Sad, idemo naravno na tu pobedu. Momci su jednoj jako fizički zahtevna ekipa, mi smo njih dobili, ne znam, oko 20 poena razlike, međutim, ja sam se dva dana posle utakmice oporavljao, jer su momci... Nikad nema dve iste utakmice. Jeste, ali fizički su onako, ja ću, iako im je jedan od glavnih igrača, taj Nemanja Žigon, otišao za Makedoniju, to nama ništa ne treba da predstavlja, mi se pripremamo za ostali deo ekipe i idemo normalno tamo po pobedu. Opet se u smanjenom broju, nema Mirčića, Strahinja se još uvijek... Da, evo, Strahinja je još od prošle nedelje nešto prehlađen, ima neki virus, pije antibiotike. Nikola Mirčić, eto, od vikenda neka temperatura, nadamo se da će bar večeras ili sutra, ali pitanje koliko će on biti spreman, evo, tu je što nas je, 2, 4, 6, 7 nas i ovi... Sedmorica veličanstveni, i ova deca iz škole. Ova deca iz škole za popodne treningi, to je što je. Dobro. Johnny, što se mora, mora se. Tako je. Dobro, ali pre svega što se želi. Jeste, hvala Bogu, mi volimo ovaj sport. Upravo tako. I mladi ste.